Ovdje sam zaglavljen 3 dana. Šta da radim? Param, Bože. param, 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 param. Šta se to čuje? Pomoć, pomozite mi. Halo, ko je to? To je Kevin 247 zarobljen u drvetu. Obaveštavam vas iz Fatoside Sornlex i tap. Otvorite tajni prolaz. Ovdje sam zaglavljen danima. Noćima. Halo, slušaj bre, odgovori mi na pitanje. Što mi prekidaš ovu šetnju? Jer mora snimimo novi klip. Hajde, brzo. Kako je ovo ručka? Povuci je. U redu. Ubiću te sad. Krava! Freaking krava! Yes, spasao sam se! Živ sam! Freaking krava! Mrtav sam! Šalimo se, ljudi. Bogdane, dođi! Gde? Na centru. Reci gledalcima šta ćemo danas igrati. Alo, šta je bilo? Prvo ćemo igrati 2 partije Block Hunta, tako da ajdemo. Da. Block. Ajdemo. Ne, ajde. Izvinite. Bogdane! Zar si tako nepisni? Šta? Reci pardon. Rekao sam izvinite. Pardon, Bogdane, pardon. Ne, nikada. Svejedno. Da. Otkud ovaj slab ovdje? Pogledaj ovo. Ovo je neki bug. Vuto? Pogledaj ovo. To je lik, alo bre, to je lik. What? To je lik. Da, može da se pretvori u blok. Kako? Pa lepo ima ovaj morf taj, valjda se morf. Olaf, je li to to? Ne, nije. Kako ste svi tu? Nije govora. Čekaj, sam ja Hunter ili Hajder? A dobro, ja sam Hajder. Ja sam Hajder. Ja sam kokoška. Ja sam TNT. Ja sam zalutala kokoška koja ide negde. Sad ću se popnem na drvo ako mogu, znači sad ću neki parkour da uradim. O, naš koje mesto sam vidiš u klipu, znači, da li ima boljeg mesta? Znaš kad će me nađu? Mene će vrlo brzo. Znaš kad će me nađu? Znači, znaš gde sam? Znaš, kad bi se setili ono neko da se ovdje, znači, na kraju mape, bukvalno. Znači, osim ako nema nijednog radara, neće me nikad naći, osim ako nisu cheateri. Znači, ja ne mogu da verujem kako dobro mesto ono sam našao. Nije li lepo? Crkus. Ozbiljno, već? Bacio je TNT, ja verujem. Mislim da neću umreti, ja sam se... Ako hoće me nađeš, znači ja sam ti na kraju mape, idi samo. I vidjet ćeš... Je cheater bre! Ko? Ovaj bre jedan. Cheateru, sad ćeš da vidiš bre. Nemoj da te ganjam strelama. Znaš kako bi ja volila da sam mogao još da se popnem. Šta si ti? Kokoška na drvetu, brate. I to na kraju mape drva. Znaš kako? Znači, ovo je tajno mesto. Poslije ćeš da me pratiš, ono. Me gađaš strelama? Ne. Ma ja sam ti bre Hajder. Ja znam. Nego čekaj, dođi na kraju mape. Na kraju mape. Ti reci kad me vidiš, ja idem na uglu. Ti dam. Čekaj, sto ti. Idi. Skačem. Skačeš, ne. Ja vidim nekog se penje. Jel si blizu neke kuće ili nešto? Ne, na kraju mape sam. Čekaj, to si ti? Evo skačem. Ne vidim ti ime. Na kraju mape idi i onda nađi kao neko drvo, ili tako. Znači ono na kraju mape, ali nađi neki prostor gdje bi mogao... Znaš već. Vidjet ću ti ime, ajde ako te uočim. I onda neko se približava meni. Nadam se me neće vidjeti. Znači
Znači, ako me ovdje pronađu... Ne, to su Jesi blizu vodi ili tamo kod planina? kod planine. Jo, ono, neko će me primeti. Pa će kad me primete. Valjda neće. Evo ja idem na... Ti si baš kod kraja mape, na tim zadnjim drvećima ili... Kako su me uočili, ja ne verujem. Jesi skočio dole? Ovo je nemoguće, nemoguće. Begam. Znači, evo, vidjet ćeš me kokoška trči kroz gradom. Ali da li je to kokoška? Nije, sada je svinja. Da li možda se morfaš opet? Da. Si kod svinja neki? Evo si. Gdje? Sad. Ti si svinja ili? Šta si ti? Što misliš da sam ja te? Ne, stvarno, šta si? Nemam pojma, kokoška koja beži, evo te. Idi ka vodi, ja sam tu. Ja ću te štitim, idi ka vodi. Ja ću ti- Ja sam u onoj štali, znači bukvalno kod vode. Od vode, Da, od plaže. moguće. Znači ja ne mogu da pobegnem sad. Jel ti dolazi neko? Puno ljudi je oko mene. Kod štale, kod plaže. Da. A tamo gdje je vetrenjača, pa vidjet ćeš. I onda ne mogu pobegnem od neke štale. Jel vidiš onaj veliki sat? Vidim vetrenjaču, znači blizu sam vetrenjače. Na kraju mape, gdje je znaš tamo vetrenjač? gdje ima puno kokošaka i svinja i imam farma neka mini, znaš? Ali vidiš jedan ogroman sat, onako, znaš? Pa ja sam jedini hajder! A stojim im svima. Boki, a gdje je vetrenjač? Niga, vidjeli su me. Yeah. Bravo, Dane. Ok, ajmo još jednu. I was a big one moment and then they killed me. A ja nisam ni skonto, brate, sam ja posljednji hajde, znači, wow. Sad ću budem TNT Hunter, ti budi, kako se zove, Aj budi onaj tragač, Hunter. ajde, ti budi TNT, ili koji god već, pa da se timujemo, ono. Ono, da budemo hunteri, šta? Da, Ok, sad ću da uđemo u hunter. Ti nisi hunter. ja jesam sad, ono, u Q sam za huntere, još uvijek nisam hunter. Ajde, ja ću kliknuti da sam za kill. Ma daj, ozbiljno. Da li ne mogu postaviti hunter kad doću? Ozbiljno, ne verujem. 1 od 4 u hunterima. Ozbiljno. Ne mogu da verujem. Nikad doćemo, ne Da dam. li sam zaglavljen kao... Znaš gdje sam ja? Ja sam u kitu. Kitu sam, kao svinja. Znaš kad će me nađu? Ne, znači svinja sam u kitu, ono, mrtvom. Nemoj da dođeš, molim te. Dok ti si Gdje si ti? u kitu, ono, mrtvom, unutra. Nemoj da Gdje je dođeš. taj kit? A? Šta si, da nisi ti možda blok onaj knjiga? Ne, ja sam svinja. A, ne.
vidio sam ga, pored je prošao sad, ali ne, nisam, ja sam Eno si, vidim te. gde? A kako si ušao tu? Zgličao se. Zgličao sam se, bre. A Jack, ti me vidiš kao svinju? Da. Kako, gde si ti? Ja sam lubenica. A ti si... Hajder. A što ne reče? A šta si ti? Pa hajder kad nisam mogla da uđem u Huntere. Nisam mogla da uđem u Huntere. Sljedeću rundu igramo kao Hunteri. Okej, još 4,5 minuta. Mogu ovo preživjeti. Ja se plašim, uzeli vodu. Ma sereš me, bre. Da sam se pokazao kako sam glup. Ti si bio Da me... Lik me nije skonto. Lik me ladno nije skonto, ja. Znači ti si bio lubenica. Da. Pa ti si bio tu pored mene, evo ti Pa da, nisam mogu da uđem. Nisam zgličao, nego si ga prošao kroz mrežu. Da. Pa kako ti nisi mogao? Pa je za malo da prođem i ovaj me ubije. Znači, mene ladno lik video kako se... Nemoj, molim te. A nemoj. Kako si vagina. Nemoj, bre. Begaj. Pa nemoj da. Neću da. A nemoj da me odaš. Nemoj se motaš ovuda. Ako me tražiš, znaš da me potražiš. Ako budeš zadnja... Ja sam jedini, hajde Ujdi, ponovo. I am only Hajder again. Lol, lol, lol. Nice. Here. Će te Ovako ubijem. se pokažem svima. Mogu te ubijem. Nemoj bre. Nemoj. Nisam te ja ubio. Nisam. Opet sam pobedio. Ok, sad ćemo odigrati jednu partiju Joe My King. Ne, sada ćemo da budemo Hunteri. Ne, neću, rekli smo ok. Dobra, ajde. Ajde. A stvarno ne mogu da verujem, da li ljudi tako brzo umiru, znači, ne mogu da verujem, znači, ja sam otkrio neke od najboljih mesta u ovom klipu. Možda su najbolji mesta, ne znam, ali ja sam ih otkrio. Dođi na lobby Stvarno dobra 11. mesta. Lobby 11, jesam na lobby 11. Ok, prihvatimo. I Moj King odlično, ima nas 6. Da, šta sam htjela da kažem, ljudi, ako nas vidite na ovom serveru, to je na Mineplexu, ili bilo gde, ako nas vidite, možete slobodno igrati sa nama. Da, možete. Samo nam recite ime kanala i shvatit ćemo da nas znate. Da. I ako želite, čak ćemo vas dodati i na Skype ako želite da pričate. I da. Okej, čekamo sad igrača sledećeg. Da li vam fali još jedan igrač? Da. Opa, idem do neba, do sunca. Vidim te. Ne vidiš me. Vidim te. Sad te ne vidim. Ja ne znam koliko sam visoko uopšte. Koliko imam ender perli? Hada, super brzina! Ja nemam mnogo, ja imam još 11 ender perli. Ja imam 108. Probaj tu da uđeš, ajde. Lako ko perce. Ekstra, aha. Ti ne možeš da uđeš.
Jesi siguran? Da, siguran sam. Neću da ispravam više, zato što ti stojiš tu i onda Evo, udar. aj, neću sad. Neću, imam još 9 ender perli, čuvat ću ih za posebne prilike. Evo, 3, 2, 1, B. Krećemo. Da misliš svi izađu ostane? A? Ma da, baš će to se desi. In Da ne? our dreams. Ovo ima isti... A ja pomislio to ti. Ima isti skin. Čekaj, ali ima? Ne. Nema baš isti, ali ima sličan. Piše nešto. Joker. Joker. Šta? Soccer. Ok, pogodili smo. Lag. Ok, ekstra. Ovakvi ljudi su mi jako dobri. Meni mama rekla samo s njima da se družim. Spoon. Nije. Možda Black. sunglasses, nije. Gusars, nije. Nije, to je povezno oku. Da, ja ne znam kako se to zove. Ne, Nije. a laga mi puno. Šta ovo znači? Aj, patch, da. A, da smo znali. Mija. Ej, Mija. Mija. Okej, ček samo... Šta je ovo? Je li ovo ugalj? Nije. Malo smanjim čankove, evo te previše sam ih povećao. Šta je ovo? Jao. Bridge. Nije. Kako Meteo- bridge? Kako tebi to bridge? Pa nemam pojma, mislim da je to neka voda. To je ovaj točak. Nije. Frisbee. Kako je to frisbee? Ne znam. Horse. Horse. Kako divno crtaš. A ne, ajde nacrtaj, na primjer, nešto lepo, a nemoj stvarno nacrtaš više. Ne znam konje da crta. Evo, hoću da im kažem. Nemoj bre. Ho. Sad to izgleda kao no. I sad znaju da ona počne na horse. I pogodili su. Zašto majmune jedan? Zašto? Evo malo da pogodim. Okej. Ja sam Ova treći. glupača je u klipu. Sad smo zbog tebe. Sad smo zbog tebe. Ja treći, a ti peti. O moj bože. Šta je ovo? Sad, Ja sam prvo pomislio da je neko, žuto govno, a nije žuto govno. Nije. Sad ti ja znam šta je ovo, jevate. polis čoveče. Kako si znao? Pa ne znam, kao pištolj mi se činilo. Koja reč? Znaš kako se crta pištolj? Pa ne znam, aj mi samo reci koja reč. Ovako se crta pištolj. Dobro, koja reč, Boki? Rabbit. R-A-B-B-I-T. Ovako se crta pištolj. Tako je. Što ti pištolj?
Druga David pored mene. U što je dobro. I onda ovako možeš quick scope da mu nacrtaš. Bože, quick scope, šta je meni bre? Evo ga, savršeni rabbit. Sad će Mija da pogodi. Da. Four. Spider. Nije. A mreža. Kako se kaže? Web. Nije. Nije. Šta je bre ovo? Pa i sad kad bude tomato chips. Šta? Šta je bre ovo? Krada. Ozbiljno, pa ne, ličilo je malo, ali brate, ovo ti je pauk. To ti je pauk, znači nauči da crtaš malo ti. Izemnik, svejedno. Šta je ovo? Puno mi laga. Ovo je govno. Dobro. Znači govno. Ladni pup. Šta je to? Pup. A, laga mi puno, ajde. Ozbiljno, ladno pup. Zar smeju to na Minepluxu da napišu? Ako to smeju, zašto ne mogu dik da napišu? Da li ladno pup? Znači, ne mogu da verujem. Zar to smeju? Bridge. Samo, bridge, misliš bridge? Pa da, bridge. Ok, dobre. Ali si ih ispalio. Ovo ni ne crta, ovog reporta. Report. A? Keyboard, ozbiljno. A nije ništa, znači Koje? Lake. Šta je lake uopšte? Dik. A bre, laga mi puno. Znači ono 3 FPS-a dobijem bukvalno. Ja napisala ES, oni što kucaju. Napiši mi nešto. 2 plus 1 napisali 5. To bi trebalo bude 2 plus 2. Ali može i 2 plus 1. Yeah. I win the game. Ja nisam ni, brate, a ne, ja sam drugi. No šta bre prikazuje, Mija je druga. Ma mrš bre, mene nisu ni prikazali, mrš malo mi. Ok, to je bilo to za ovaj klip. Da, vidimo se u sledećoj i... Ćao. S burgerom.